Ministarka Atanasković je izrazila zadovoljstvo što je ovim povodom obišla firme kojima rukovode hrabre i odvažne žene koje se sopstvenim radom i trudom u teškim vremenima bore da opstanu i unaprede svoje poslovanje aplicirajući za javne pozive ministarstva. Podsetila je na programe pomoći i podrške države malim i srednjim preduzećima. Ministarstvo privrede ima 4 projekta za preduzetnike i to smo na sajtu objavljivali, a objavili smo i da bi približili našim preduzetnicima. To nam je ideja bila da na svim lokalnim televizijama pustimo našu pomoćnicu koja je izložila baš detaljno sve te programe i dala im objašnjenja kako da konkurišu, šta da spreme, da bi što više ljudi moglo stvarno da se potrudi i da dođe do sredstava da bi dalje radilo. Ovo su teški uslovi sa COVID-om, vi znate sami da smo prošle godine samo preko 6 milijardi evra dali za pomoć svim preduzetnicima, ljudima u državi. Ministarka je svim ženama čestitala predstojeći praznik uz želje za dobro zdravlje i očuvanje porodice pre svega, dok je preduzetnicama poželjela uspeh i obećala lično zalaganje za još više programa pomoći od resora kojim rukovodi. Vlasnica firme Desert, koja se bavi prodajom torti i kolača i zapošljava oko 30 radnika, istakla je značaj pomoći vlade Republike Srbije tokom prethodne godine, kao i da je ove godine podnela molbu Fondu za razvoj za sredstva za održivost i likvidnost. Podsetila se i svojih početaka i izrazila zahvalnost Ministarstvu privrede što prepoznaju i podržavaju žensko preduzetništvo. Ja kad sam počinjala da radim, ja ne znam, nisam se osjećala ni kao žena, ni kao muškarac. Tako su onda vremena bila. Jednostavno ideš grlom u jagode, krećeš da radiš, da obezbediš porodici bolje i bolje sutra, da kažemo. Tako da sada mi je jako drago što se posebno obraća pažnje na te žene. Vi znate i sami ko, mislim, muškarci ne mogu bez žena, žene ne mogu bez muškaraca, to je prirodno, jednostavno tako je. Ali žena, pored radnog vremena na poslu, ona ima jedno radno vreme i kući. To se nigde ne uzima u obzir. Tako da i ovi naši divni muškarci ne bi bili to što jesu da nemaju za sebe žene, pa makar i majka im bila iza njih. Firma Superbox, koja se bavi štampom, korisnik je sredstava Ministarstva privrede iz programa Podsticanje preduzetništva kroz razvojne projekte 2020. kao i COVID sredstava za likvidnost. Zapošljavaju 20 radnika, a kako su i sopstvenih sredstava izvršili ulaganje u proširenje kapaciteta, jedna su od retkih firmi koja je u toku pandemije povećala broj zaposlenih. Naša firma posluje 2012. i imamo tendenciju rasta, tako da ovaj COVID nas nije nešto puno pogodio, mada smo se plašili toga, ali zahvaljujući predsedniku Republike Srbije i vladi Republike Srbije na pomoći koju su nam dali, uspeli smo da zabeležimo porast ove godine. Pomenuti programi pomoći i podrške malim i srednjim preduzećima, kao i projekti namenjeni mladim ljudima koji žele da pokrenu sopstveni biznis, poboljšavaju privredni ambijent u lokalnim zajednicama. Poseban osvrt na unapređenje ženskog preduzetništva i odavanje priznanja za trud i predanost koje žene ulažu u poslove kojima se bave, svakako su dobar podstrek da nastave i istraju u svojim poslovnim poduhvatima.